Fudbaleri Dinamo u subotu dočekuju ekipu Vojvodine u utakmici 28. kola Superlige Srbije. Trojica standardnih igrača se oporavljaju posle povreda, Okamijan, Đurišić i Jovanović. Siguran sam da će fudbaleri Vojvodine dati sve od sebe da na ovoj utakmici pokažu i ponove sve ono što ih je krasilo u prethodnim takmičarskim susretima, ali i mi imamo svoje kvalitete i idemo na pobedu, ističe šef stručnog štaba Dinama Dragan Antić. Od svih 11 igrača koji budu istrčali na teren, očekuje maksimalan angažman, dodaje Antić. Pa imamo problem oko sastava tima. Šegi je nespremljen, ima povredu. Marko Đurišić je imao istregnuće ligamenata, tako da i on je pod znakom pitanjem. Nikola Jovanović je već u Bačku u trećem ili petom minutu povređen, tako ne možemo na njega da računamo. Oslabljeni smo dosta, ali to ne smanjuje nikakve naše ambicije da idemo na pobedu, i iako je Vojvodina tim koji treba da se respektuje i po kvalitetu i po imenu, to je jedan od naših najvećih kluba u Srbiji dugi niz godina, ali mislim da uz požrtvovanje svih koji igraju i maksimum da daju sve od sebe, imamo šanse da osvojimo bodove. Mi ne želimo da pretimo nikom, ali kući moramo da imamo na pobede ako hoćemo da ostanemo u ligu. Drugo pitanje oko slačionica. Sredili smo tribine, su perfektne, to se može videti, imamo teren fenomenalan, možda trenutno najbolja trava posle Zvezdinog stadiona sigurno u Srbiji. Slačionice su pri kraju, možda za dan, dva će da bude to gotovo, međutim, nećemo sad ni da žurimo, jer Savez nam ne dozvoljava da igramo pre početka play-outa u Vranju. Po nekim pravilnicima Fudbalskog Saveza, mada ima i nekih aršina koji nisu isti prema nama, prema Javoru, prema Spartaku, i Spartak se je igrao u Kuli, pa se u sred sezone vratio, nije ni na polusezoni, nego u sred sezone se vratio da li je to regularno, sad ne znam, nisam pravnik, ali ako oni kažu da je tako, onda tako. Ubeđen sam da ćemo u meč ući s istom željom i agresivnošću, kako bismo pokušali da od prvog minuta napadnemo protivnika i stavimo mu do znanja da idemo na pobedu, rekao je golman Nikola Perić, koji odlično pozna ekipu Vojvodine s obzirom da je bio deo njihovog tima. Znamo da je Vojvodina jedan veliki i ozbiljan klub, ja to najbolje znam jer sam proveo 5 godina u njemu, 2 u omladinskoj školi, 3 u prvom timu. Mislim da ne zaslužuje ovo mesto trenutno u kom se nalaze na tabeli. Mi ih respektujemo, naravno da se ne plašimo. Ići ćemo svaku utakmicu na pobedu jer su nama bodovi preko potrebni u ovoj borbi za opstanak. Mislim, šteta što ne možemo da igramo na našem stadionu, ali eto, iskoristio bih ovu priliku i pozvao naše navijače da dođu u što većem broju u Surdulicu i nam daju taj vetar u leđa i da nam pomognu u toj borbi za opstanak. Samo da se skoncentrišemo i ne ponovimo igru iz posljedne utakmice. Iza sebe imamo i 5 dobrih utakmica. Ako igramo kao na tim mečevima, bit će i pozitivnog rezultata, rekao je Mlađan Stevanović. Nadam se da ćemo uz zalaganje, borbenost i evidentnu disciplinu u igri napraviti dobar rezultat, dodaje Stevanović. Dolazi, kao što je Perić rekao, dolazi Vojvodina, koja je možda četvrti klub u Srbiji sa dugom tradicijom i to. Mesto na tabeli ne pokazuje njihov kvalitet, ali i ni naš kvalitet. Mi smo pretposlednji na tabeli, ali ne zaslužujemo to. U prvom delu loši rezultati, sada igramo mnogo, mnogo bolje. Ako odigramo kako znamo, samo da ne ponovimo ono što smo ponovili, kako smo igrali u Bačku, i neće biti problema ako igramo kao ovih 5 kola. To je to, moramo da budemo fokusirani i to je, spremamo se dobro, radimo dobro. Tim koji će igrati mora da pruži maksimum i to je to. Idemo na pobedu, svaki bod ode nama i bod u igri. Tako da, ali probat ćemo 3 boda, ipak igramo na domaćem terenu.